everybody, kako je nalivadi. Dobrodošli u Zelenviziju. Danas radimo skinny smoothie, odnosno mršavi smoothie. On je mršav sam po sebi, ali djeluje, pošto je sad vruće, pijete taj sok ujutro i onda ćete ovako doći. I drugo je normalno voda. Voda, sva fama oko vode. Svi koji volite vode, zapravo bez nje ne možemo živjeti, pa ćete čuti neke stvari koje možda niste znali, koje možda vjerujete, koje možda ne vjerujete. Neku vodu možda pijete, pa niste znali da ne valja. Td i td. Idemo. Skinny smoothie prvo. Everybody. Ok, recept će biti na ekranu. Taj recept nije moj. On je naprosto jedan svjetski recept. To svi alternativci ga šeraju po svim mrežama, a na Zelenvizija TV, na Facebooku možete svašta pročitati ako znate nešto engleske. Ako ne znate, onda uguglajte u translator i onda se nalazite. Ali ima čuda na našoj page stranici Zelenvizija TV. E sad, kako ide taj recept? Vrlo je skinny i za skinny style. Dakle, samo što vam treba jedan limun, treba vam malo peršina, onog friškog našeg, kad ga vidite, onog zelenog na placi, evo ga, ovdje. To je čisti C vitamin i naravno vodu koju želite. E sad ja predlažem najobičniju, može biti ozonirana, a može biti i destilirana, s obzirom da se radi samo o jednoj čaši vode. Ali normalno bez blendera, to ništa ne šljakinzi, jer mi moramo taj peršin pretvoriti u jedno veliko ništa. E, i sad će to biti ovako, opla. Sve i korijenčići, sve živo, tako. Limun sam ja nacijedila, sad ću još i drugi. To je toliko jednostavan smuti, ali onako vas malo ožeže, ali onda niste gladni jedno dulje vrijeme. I to vam je takav jedan C i malo ta kiselinica, sve skupa. I za 5-6 dana osjetit ćete prvu, drugu kilu kako. I to svi, evo ja ću baš reći, Ameri i svi ovi ostali što šeraju po mrežama tu cijelu priču. Oh, šta je ovo? I tako malo. Dodat ćemo još malo vode. Još mrvicu, nekako mi je premalo. Da. To je ipak još jedan dec. Znači tri, ovo je bilo dva. I to bi sad bilo to. Znači to vam je cijela priča. Nema nikakvih više dodataka osim ovog što sam sad stavila. Crazy. Ali ne toliko crazy, bez brige. Ok, ja sam tu nešto skemijala. Evo ga, da. Ajde, majstore. Opa. Life energy. Blender, dobro. Kako none kad zaboli, onda samo cice van. Dobro, evo, radi. Zelenjava. Još malo da se taj peršin pretvori u protek. Yes. Ajde, recimo da bi to bilo to. E sad, baš mora sve, kad blender zato i služi, da svu hranu koja je malo veća, kruća i blabla truć, da se pretvori u takozvani frutek, u dječju hranicu. I naravno da ćemo mi sad svi to ovdje probat. Ekipa, imamo programe, na brzinu ću reći. Recept će pisat na ekranu, a što se tiče Eco Art Avangard Gallery, to će sad to je na Krku, to morate znati. Imamo radionice, znači voda na 100 načina. Možete vodu konzumirati kako god vi želite. Imat ćemo dakle art, radionice, to je malo više onako da istresete svoje demone na papir. Možete se isto prijaviti, piše broj, sve ide na scrollu. Imate isto tako, piše po danima kad sam šta ja to organizirala. I ima recimo isto tako jako dobro vezano za Kušijevu, čiji sam jedan fan, makrobiotičku kuhinju, a taj Japanac je utemeljio makrobiotiku prije svih, ali nisam imala vremena jer uvijek mi je neko pričat vam o Kušijevoj, ali to nije japanska isključivo kuhinja, nego naprosto to vam je to otkiseljavanje, pa da ste onda sretni, veseli, lagani kad jedete da je sa veseljem, a skoro se ne odreknete ničega. Dobro, osim mesa. Ali tu malo kuši, kaže, može čak malo i riba. A isto tako ovoga mlijeće fermentirano za sve ove naše hrvatske alkoholne problematične ovisnike uvijek kažu da malo proradi. E sad,
Naravno da oni koji imaju problem s tim ne smiju ni malo, ali o tom potom. To je druga priča, da ja ne odem na drugu temu. Idemo o vodi pričat skroz do kraja emisije sa Larisom Balog. Bye. I kako rekoh na početku emisije, danas pričamo o vodi, a s nama je nitko drugi nego naša Larisa Balog. Dobar večer, dobrodošla. Dobar večer. Već koji put. Da, sa svojim mišljenjem, sa svojim informacijama. Tako je, baš evo, o vodi dosta dobro rezoniramo, što bi ja rekla, jer sam ja dosta pratila to sve, te svjetske trendove oko vode. Međutim, evo, ajmo čuti tvoje mišljenje o vodi i o prenapijanju, malo previše vode, mitovi, legende, istina, neistina. Tako je. Idemo od znanstvenosti. Da. Krenemo. Počela se sezona, letnja sezona. Vrućina, vidim puno mladih sa bocama vode. Čitam po novinama, čitam po informaciji, puno bilo litar vode, onda 2 litara vode, a onda čitam već 3 litara vode. Čak i 4? Tak. Čak i preko 3? Tu sam treba stati i odlučila da moram nešto objasniti, da ljudi uključe budu laiki i shvate istinu što voda nije što drugo. Ona sadrže jako puno zemeljskih minerala. To se od zemlje minerali, znači to puno vapna. Neku količinu organizm može izlučiti, ali ko zna koliko će ostati u organizmu. Još 150 godina prije Abel Hajdu, on proveo istraživanje i još od tada upozorio što pitka voda dosta opasna za organizm. Zašto? Ima vapno, ima... Koja pitka? Misliš izvorna ili ština? Izvorna. A pitka voda, opet izvorska voda. Ko to dobiva iz rijeke, ko dobiva iz drugog kanala, ali ipak ona prolaze zemlju. Znači tam svi živo kalcifikate, to taki teški minerali i oni nisu aktivni minerali. Za po istraživanju ove voda, ona može za 40 godina pijenja po 2 litra dnevno, ti ćeš propustiti vapna kroz sebe 80 kg. 80 kilo vapna za 40 godina. Znači, kako? Minerali nisu aktivni. Ne, kako propustiti? Sa pijenjem vode. To previše organizam. A kako izbaciti van to vapno? A sada ću objasniti. Znači, mi ne možemo... Razumiješ, popiti toko tekućine. 3 litri ne možemo jer vi ćete staložiti svi ti neaktivni minerali u kostima, u tkivu. Dobiva se ukočenost ogromadna. To teški zemeljni minerali. Kad ti popiješ 2 čaše vode, ko se bave jogom, oni znaju dan treba početi od 1 čaše vode. To sve je okej. Organizm može to preraditi. Ali kad ti ideš 2, 3, a sada rekla si još i 4, ne, litre. Da, litre. Ali... ti ne možeš. Istraživači doveli 2 litra dnevno. 40 godina ti ćeš imati stup od vapna.
80 кіла пропушташ крос себе вапна, то ти стане у жилама, то ти стане у затирпа мішечі, то ти затирпа з голоби кости. Не сміє се піть вода на велико. Малий примір, узми лонац, кад ти се кухаш ту воду. Що остане? Не остане. То остало од оној води која притворила се у пару. Да, да, а ова вода што є вруча била є у лонцу, вона има істий талог, још плюс. Значи, то све вапно што ти пиеш, ти уносиш организм. Молим, люди, станете. Добро, то је за ову голу шпине. А што је са овом копавном водом која је прочишћена? Није прочишћена. И općенито, ови сви пример могу привести, имате пуно апарата за фильтрирање води. Проведите дома један лепи експеримент. Продавачи води, каже, и води, продаје вода на велико. Већ скоро она кошта више него бензин. Користи нема. Чаша дві дневно. Више не смієш, јер ти будеш хрскати на сві страни, ти будеш имати у костима ужасні талоги. І то організм не може прерадити. Онда враћамо се натраг. Што ми имамо од фильтрирања води? Фильтрира воду, а онда имате друг, каже, све очистил. Провјери га. Узми ту воду фильтрирану, постави у боцу, і постави у дубинський змерзивач. Под низькими температурами опет ово каменя се, кој талог, он ти ће испасти доле. І онда ти, кад оно све лепо змрзне у лед, извадиш боцу, поставиш і отопиш. І онда ћеш видіть, колко ће минерала остати і за фильтрирање води. Не валя, не одговара, ништ не значе. Можете то дома провјерити самі. Я припоручам пацијентама, najbolje što je, to ti možeš barem ponekad, jer stalno isto ne odgovara, distilirana voda. Ona ima još i mogućnost pokupiti talog, jer ona čista potpuno i oni talogi izvaditi van. Svakodnevno, jer ona kaže jako distilirana, nema ništa, da, ti možeš nju konzumirati za pročišćavanje onoga minerala teškoga koji si dobivaš iz čistoj pitkoj vode. Znači, najbolje što možete doma napraviti, jer ne svi ima distilator, onda u dubinskom. Nekakvu količinu već taloga, puno bolje nego ti budeš za filtraciju, filtriranje, puno novca. Platiš, a imaš istu priču. Stavite u dubinsko, ona se zmrzava lijepo, onda otopiš i lijepo to procijediš. I budiš vidjela koliko imaš... To destiliranu, destiliranu. Ne, destilirane nećeš, pitku. Onu što kupimo u flašama. Znači, popit ono kad se otopi. Da, ali budiš vidjela koliko taloga. Ja sam pila destiliranu vodu 15 dana i nije mi bilo dobro. Ne, ne smiješ 15 dana. A dobro, morala sam probati, vidjeti kako šta u čem je keć. Ne smiješ 15 dana. Pa sam se ovako sam malo zagljivila. Točno, točno. Ne smiješ, jer trebaš u svemu znati promjeru. Znači, isto tako kako ne smijemo piti pitku vodu po 2, 3, 4 litra, jer budiš ti tek kamen vapna, budiš dobio ovako za sezonu, stavite bocu, vidite koliko bude vapna dole. To sve makneš i popiješ onda tu vodu koja se ostala. Što bi još rekla, za čišćenja, distilirana voda, barem 2 dana, ali ne tek vodu piješ, jer to određeni bolesti ne smiješ napraviti dan tek na vodi. Jer trebaš za to imati zdravlja. I ima takvi bolesti da ne možeš, ne smiješ biti glad. Ma da, znam, ali imam neke svjedoke koji recimo piju destiliranu vodu, non stop i nijem ništa. Super im je i kažu da im se koža očistila i sve živo. To različiti organizmi, ali to što imamo vrijednost od vodi distiliranoj, to točno, jer ona te očiste od toho vapna u žilama, u tkivu koju ti dobivaš prema pitkoj vodi. Drugo, što najbolje, to znači ponekad mi tu vodu moramo piti ko lijek, jer non stop vodu ne možeš piti distilirano onako mrtva voda. Dan na distiliranoj vodi možeš izdržati, ali to tek zdravi čovjek. Čovjek koji uzima lijek ne može biti tek na vodi čitav dan. A ozonirana, što je s ozoniranom? Recimo ja pijem sad ozoniranu i moram priznati da mi je dobra. Ja ću objasniti svoje iskustvo i svoje mišljenje kao i liječnik. Znači, slušaj što sada. Najbolje, ako ti imaš probleme sa zdravljem i imaš talogi, a imamo talogi svi teko vise o količini više manje, znači, ja preporučavam prirodni sokovi. Zašto? Objašnjavam. Biljka uzme u korijen,
Оний тежкий мінерал, який ми маємо у воді, прераде, преіначе у мінерал живий елемент, плюс обогате ензимами, і то все покупе у стаблу і у листичами у цвіту. Ти добиваш онда тако фіний мінерал, кой тобі є таман, ярбілька, той тежкий мінерал, прерадила. А з оним вапном у воді, що се догаджа? Іпак остає вапно і далі у воді, є так? У кою? На кою? Па у той воді, у кою радиш сок. Мораш користити воду за сок. Ні у коєм случаю. Ага, значить сок без води, само од воча. Ако ти будеш направила сок од води, веч од сока нема ништа. Добро, значи само цієджене. Чистий сок. Ти можеш знати точно, що са чим се мєша. Немојте припремити бомбу, јер наші люди раде овако. Отвори фриджидер, шо има у фриджидеру, све треба. Да, и онда све миксаю, да. Не, има кемиски спојеви кои не смієш. Друго, требаш знати коју болест има за коју. Речемо за јетру, ни у којем случаю, ако ти имаш упальни процес. Це не сміє се поверче, осім мркви. Вони набаца того поверча, надиме се овако цріво, каже, сок не валя. Не сок не валя, знання не маєш. То є воно, що си ми била об'яснявала. Знання не маєш, сок валя, треба ж знати. Ева люди, вона опять мило єтрико. Не, і о костіма, не смієте, люди. Пуно младих, каже, я младий, веч мене шкріпе з глоб. І хода з той боцой, 3 літра води. Ко че то прирадить? Друго, за що тако повичавася інфаркт, колічина полєти? Не тек от вручі, от великої колічини текучини. Що више попіє, више крві. То серце мора припумпати. Ді воно іма ту снагу, кад імаш болезь до серця? А ако люди жедні, вручі, шта радить? Сокові. Узати вочку. Найбільше узати вочку. Зада імаму трешню. Молім вас. Чиста дистилірана вода. Добієш вітаміни, добієш чисту текучину. Іма ягоду. Саче крене лубениця. Лубениця. Узми малу бочицу са собом. Не, скочи узми у дучану на тршниці ябуку і поєди. Лубениця є, то се зна, да не чисти бубрега. Пазите, яко пазите. Єр на велико, я веч імам тако мишлення, що є іде на рекламу, єр на велико продає по 3-4 літри, па то не може живий організм бути кучену прерадити. Реце ми пиєння те слане води. Слану воду не смієм попити. Ні у кому случаю. А у Індії, рецемо, раде таз пиєння. Знаєш зашто? Єр Індія има ужасно пуно бактерія. Індія їде на велико куркуму, а ми то не можемо. Добро, добро, але да ли сол у води, значи убија те бактерія, што? Нам бактерії не треба убијати солу. Ali znaš što onda piju slanu vodu? U Indiji ima svogo. Puno bolje postaviti tebi klinčić koji dezinficira vodu, izvini. I onda ti nemaš... Kako ti možeš popiti so solom vodu? Ali oni piju, pa te pitan zašto? Indija ima i svoji plusi i svoji minusi. Oni jede takvu hranu što ti nikad ne bi pojela, ti bi umrla. Dobro, a šta je sa kokosovom vodom, recimo? To je kombinacija raznih sastojaka u vodi. Da, znači to sve kimija. To je sad najmodernije, kokosova voda. To ćete dobiti recepti već na internetu. Ne, kokosova voda, to opet čista kimija. Kokosova voda bude, znaš kada? Kad ti živeš tam, raste kokos. Ti dobila kokos koji je zreli, napravila vodu, to je kokosova voda. Sve što mi imamo kod sebe, to nije niti kokos, niti voda. Ja ne preporučim nikakve mješavine za ozonsku, za ozoniranu. A zelena voda, to je zelena voda isto navodno, dakle čisti klorofil koji se mučka s vodom ili sve biljke koje sadržavaju klorofil, isto navodno je top topova za pijenja ujutro. Što o tome misliš? Znači, ako ti imaš zdravlje, onda probaj. Ако ти веќе имаш болести, ни у којем случају. Клорофил, он ти одмах мјења боју за 3 минути. Нема клорофила, он ти буде таман. Значи, како ти... Значи, опет идемо на кемиски сполуки. Озонирана вода, то што си питала. Хочу само на кратко реч. Мало, кратко, пар минута само се озонира, не са дуго. Нема везе. Озон, који сада препоручује се апаратами, пажња, опрез. То є медицинський озон. Той медицинський озон направили істраживачі за то, да, убіє бактерії, речимо, у операційної собі. Сві отішли, озонира се, єр там операція. Залечники за зуби, але то озонира се точка. А сада замислі, озон убіє бактерії. Бактерія є живий організм. Твой організм істо є жив. Да, ясно. Добро, але 2 минути озонирання, тек толико да се вода мало дезинфицира. Не,
Jer... A zašto se onda ti ozonatori se prodaju? A sad oni se prodaju legalno. A prodaju i vodu na veliku. Pogledaj skoliko vapna. Pogledaj skoliko... Dobro, ali ne možemo sad uprijeti prstom u ljude koji prodaju ozonatore da oni rade kriminalno djelo. To bi ne bih htjela. Ja tek dajem informaciju za razmišljenje. Dobro, a reci otprilike, na primjer... I još jedno. Od UNESCO mi imamo istraživački fakultet u Segedinu i moj prijatelj bave se biljkom. On je doktor bioloških nauk. I oni ozonirali biljku, gledali, dok dečki stavili to u klimu, oni imali curi u nos, glavobolju i upala oka. To tek to što bili na praksi imali. Da. Ne smiješ jer ti izajdeš na zrak, tam ima puno bakterij, a tvoj organizm navik tu. Ti moraš živjeti, a živim mi u simbiozu. S bakterijami treba ojačiti svoju snagu, a ne dezinficirati zrak okrug sebe, jer ti izajdeš van. Tam ne možeš dezinficirati. I onda što ćeš napraviti? Prva bakterija će te ubiti. Dobro, ali zašto je taj ozonator onda u prodaji slobodno? Općenito to je ozonator. Napravljen je bio općenito za druge stvari. Ma da, ja možda mislim da on je možda neka light verzija. Ili ja ne znam, čim je neko licencirao i dopustio to na tržište, to je moralo proći kroz nečiji blagoslov i u slobodnoj prodaji. Dakle, niko to ne prodaje kao... Sada mi ne budemo ništa tvrdili, jer ja dajem informaciju koju ja imam. A sad alkalna voda. Još mi reci alkalna voda, a to je kombinacija limuna s soli u običnoj vodi. Sol treba paziti. Komu se preporučava? Himalajska, kažu Himalajska. Nema veze. Ja sam to u prvoj još. A sada zamisli, ti imaš visoki tlak. Da. Koji himalajska sol te će spasiti? On ti digne do zapoludi. Dobro, ali što kažeš o alkalnoj vodi? Navodno ona odkiselja. Može biti, sve u redu. Sve je to u malim količinama. To su zrna soli, to je zrno ovog onog. To nije ništa ono previše. Jesi probala? Da, ali jedino tu. Ko prvo, moramo iskoristiti sve što imamo u svojoj državi, jer za vansku ja ne odgovaram. Ja ne znam kako je dostavljeno, di je... Ti razumiješ, mi riskiramo... A dobro, može taj čovjek i pašku sol. Da, mi riskiramo, jedino znam točno. I naš limun, neko uzgaja... Evo, ja imam u vrtu limun i recimo kad mi znam šta jedem i sve i tako da, ali alkalna je navodno top topova. Čak su predavanja visokostručnih znanstvenika na temu alkalne vode koja je vrlo dobra. A evo, bar da jednu od njih blagosloviš. Ja, na primjer, ne mogu... Evo, samo evo reci. Ja im, nažalost, znaš šta, ja radim s pacijentami koji to sve su već prošli i sve su probali. Ja na ih greškama učim. Samo da ti ovo kažem. Ja, na primjer, 100 godina sport i ovo, ne mogu zamisliti, recimo, živjeti na dvije čaše vode. To je... Sok! Puno, uzela trešnji kilo, sjela, pojela, pa ti si živa zdrava. Ali evo, ja sam i sad žedna, živjela ti meni. Hvala ti što si došla. Ja ću doma, s dubinskoga, dala 2-3 tipke gdje možeš postaviti. Gdje možete postaviti. Barem stavite u dubinsko. Razmrznete vodu, otopite i pogledajte što imate. I zovite Larisu. Ako vas šta zanima, ja ću vas lijepo pozdraviti. Hvala lipa što ste bili uz nas i što ste gledali ovu našu zelenviziju. Ludu! Završila. Bok. Ajde.